raga. Stavim ovdje kameru, bolje. Ja više volim ovdje, bolje mi je ovako kao. Boli me dupe. Fakta mi je ružan ugao. A molim te stavi tu kameru. Gde? Da viđa će biti bolje. Vidi me. Ajde, može, ako. Okej. Čekaj, bre. Ja sam. Okej. Čekaj, bre. Ja sam. Evo ga. Sve radi kako treba. Hvala Bogu. Zelen je signal na OBS-u. Da se pomolimo Bogu. I pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi live stream. Kao što možete da vidite, danas je doček mog 15. rođendana. Tako da, lajkujte live stream. Subscribeujte se na kanal za još ovoga. I u ovoj stream ćemo igrati Fall Guys, ću igrati ovaj stream. I možete da vidite da sam dobio ovu web kameru. Za one koji ne znaju. Čekaj, ja ovdje gledam stream, a čuje se, zbunjuje me. E, ovaj, vidite da imam web kameru. Koga zanima koju web kameru imam, imam Logitech C920. Slana, donesi mi joystick da ja upalim Fall Guys da igramo. Evo ga, ovdje imamo scene ove. Ovdje menjam scene. Mutiran. Evo će nisam mutiran. Dva lajka već. Hvala za dva lajka. Mutiran. Evo će nisam. Čekaj. Ova scena treba da bude. Izvinite, izvinite ako malo izlazim vamo iz kadra, pošto nisam nikad koristio, tj. Nemamo iskustva s web kamerama, tako da jebi ga. Šta je ovo, trenutna brzina streama je u bitima 1900... Dobro, ovo laže ovdje YouTube, boli me dupe što govori. Meni bitno da u OBS-u je se zeleni signal. I da malo popričamo, novina na mom kanalu je, barem ću se potruditi da održim, to jeste da ovo je kao nulti stream, to jest od toga što je projekat planiram da radim. Planiram da ja od mog sad rođendana, ovo je nulti stream sada, ali sutra će biti prvi video ili stream. Planiramo od mog rođendana, koji je za fazon za manje, za fazon 45 minuta. Planiram da radim daily na YouTube-u 365 dana do mog sljedećeg rođendana 2021. I ako budete podržali taj moj rad, taj daily upload se može da i nastavi van mog rođendana u 2021. godini. Može da dođe, mogu ja da nastavim i da radim daily upload do 2025. ako treba. Ako budete podržali to. Ali ne verujem, to jest ovo ću se potruditi da radim, ali ako ne bude baš, to jest planiram do 18. ako do 18. godine, do 18. godine planiram da... Ja tražim joystick svuda po kući i na kraju skontim me ovdje. Ne, nego do 18. godine planiram da radim YouTube. I ako budu došli neki sponzori, dobrodošli su, jer pošto ja ovo ne mogu da radim džabe. Pošto kad napunim 18 godina treba će mi onako... Treba će fazon... Moram da radi nešto što mi donosi para, a valjda će i ovo da mi postane posao, ali ja ovo radim nije zbog para YouTube, nego radim što i volim, ali ako postane posao, dobro meni, dobro vama, vi dobijate content, a ja dobijam nešto od toga. I
Za sada nema nikakvih subscribera, ali okej. Ali okej, niko ne gleda mene, pošto... Bukvalno koga youtubera gleda, mislim, ali neki youtuber koji ima 70 i nešto subscribera i da ga neko gleda fazon u 11 uveče. Kao što sam pre neki dan streamovo Kant, to jest ne pre neki dan, pre dve nedelje sam streamovo Kanter ili 3. Streamovo sam Kanter, eto. Čekaj, ovdje da... Pošalji mi link na Insta tog live-a. Evo, sad ću da ti pošaljem link od mog live-a. Traži mi link da hoće da me šera. Stvarno, odakle ti swipe up, majke ti mi reci. Pa neću staviti swipe up, nego opis profila. Evo ti live, čekaj. Evo ga. Veliki pozdrav za tebe. O iPhone X, pa ja mislio 23. oktobar rođendan. 23. septembra. GSS, GDG, veliki pozdrav za tebe. Brane, srećan rođendan. Srećan rođendan Vasa je. Fala, rođendan mi je za... 40 i nešto minuta. Branko, brzo mi daj. Evo sad ću ti poslati link od mog kanala. Ja nosim masku koronavirusa. Evo sad ću ti česti svetlana. Evo ovaj aktivan pod. Jebote, posljednji put kad sam ja radio konverzaciju sa tobom bilo 10. septembra. Može post ići, veliki post za tebe Vaso i tebi, Hello! Ako se ona ne bude dobro čula, nije do mene, do mikrofona, pošto ovaj mikrofon je samo oko mojih ustiju se čuje. Čuje si nekli vamo u daljini, ali ne baš toko. Brojimo sitno, da. Ma nemam pojma, ova YouTube sere s ovim ovdje čudima. Evo ga. Evo. Imaš like kod mene, sad imaš 4 lajka. Čekaj, kako ću ovo sad da izvedem? OBS ću ovdje da metnem. Šta sad? Evo ga, ovdje, ovo ovdje ću... Đavo. Ja nisam sud na tvoj kanal. Sram te bilo. Moja rođena sestra nije subana na moj kanal. A šta posle mogu da očekam? Šta radite? Evo ništa, streamujemo. Jel ima moderatora? Ima jedini en vođe moderator. A joj ću i ja moderatora. Pa napiši u chat pa ću da ti dam. Dobro. Ja mislim da si ti već na moderator na mom kanalu. Samo na koji si kanal? A ja mislim da imaš moderatora već tu. Nema. Nemaš, jebi ga. Evo ti moderator. Evo. Meni će, evo i Vasi da dam moderatora, meni će ceo chat da bude plav. Oban upravo. I meni je rođen da prošlo samo popravljen 3 puta ispred me. Ej, Gigi, za tebe. A je bolja kamera od autokora? Ne znam. Stavi tamo, da vidimo kako će biti. Da vidim kako će ovdje biti web kamera. Meni je ovo puno bolje nego tamo. Pa jest, ajde. Evo sad ću malo igrati Fall Guysa. Koliko je ljudi vidjelo story? Ja bi šerovao na moj story, ali niko neće da dođe. Čekaj. 5, ali niko neće da dođe na live. Neće pederi da dođu na live. Ja ću ovdje da pustim na mom laptopu ovaj govnari. Čekaj.
Šta je ovo, Brohala, nešto? Fall Guys ćemo da igramo sada. Ja hoću da igram Fall Guys. Ja ću da igram Fall Guys zato što je moj stream. Moj stream, moja pravila. Ja igram. Ne, ne volim ovo. Ne. Evo ga. Fazon, igrat ćemo ovako, jednu rundu će ona da igra, jednu rundu ja. Prebacit ću na scenu kasnije, čekaj. Nije besni tim na očare. Ja ću da budem. YouTube scena, čekaj. Ovdje da stavim gameplay Fall Guys da mi snima. E, ček. Vada ovo da se vidi Fall Guys. Pišite nešto u chat da odgovaramo. Ete me u oči rođendan, samo nešto da pogledam, u redu, nikakav problem. Jel ovaj dobar neki drugi da tražim bolji? Ma dobar je. Bolji je ovaj možda. Čekaj, će li učitati ovo? Šta je ovo? Neće valjda da mi kreša Fall... Krešo mi Fall Guys! O bože, toko imam shit kompjuter da mi kreša Fall Guys! Evo, ovo je dobar. Ništa, do sada stoji na ovu scenu. Viš te pita, ne odgovaramo. Cetnana, ne moraš pisati u chat, pored mene si. Hoću, ali kažeš da se ne čujem. Ma čuješ se donekle, valjda jebem ni ga. Jel se vidi gameplay? Ja hoću prvi game. Give it to me. Čekaj, evo ga, vidi se sada ovo čudo. Ajde, sad igraj. Ali... Hvala škripi ova stolica. Zato što se klima i zašto je za bacanje, zašto je stara možda 10. 15 godina. Nije 15. Dobro, onda 12. 12 godina. To je. Evo, znači sad ću ja da stavim moju mini. Ja ne volim da imam ove aktere. Onda samo čiste ovaj skin uzima. Nadam se da pravi veliki problem ping u ovoj igrici. A ne bi trebao da pravi 1500 mi bitrate. Dobre, pocrveno mi malo pre signal, nadam se da je ne bio da je sve u redu. Znači piši tako znači. Na sekundu je mislim puko live, ali ništa strašno. Je puko live? A nije. Čekaj, uzet ću pa ću provjeravati na telefonu ako ti nije problem. Da li je puko live? Nije puko. Puko je na sekundu, video sam ovdje na obijazu da mi je bio crven signal 0 kilobajta po sekundi mi je išlo. Sad je zeleno, hvala Bogu. Ček da vidim sad kako će ići igrica. Kako će ići igrica, da li će štekati. Gde? Nemam pojma. Dobro, nešto kao. Znači,
Dobre, sve je redno. Ujebem ti nanu. Sorry, ne, neću da se pozivati. Nije to lijepo. Ne, ne! Tebe će lopte da utepaju ovde. A vidiš, ja kad uzmem na mom laptopu da igram, bukvalno imam po tri runde prolazim. Jedno mi se nije desilo da se uprkoja miša. Ali ovo je branko pa zato joj ću novi. Ali nema se para, nema se novaca. Ja bi prvi krao da ima. Ja, ovo svetlana pade. Nemanja Lađić, sreća, sreća, hvala. Ali nije mu još rođen. Veliki pozdrav za tebe. Nije mu još rođen. Jee, daj bre, Svetlana, sad ćeš da vidiš profesionalca kako igra ovu igricu. 5 lajkova ljudi, hvala vam na 5 lajkova. Lajkujte video, ovaj stream. Dvanest level. 3 dana imam ovu igricu i već 12 level. Pola ja boostam account, pola ona. Pa se tako menjamo. Okej, neću se drati. Pojačaj mikrofon, pa da se to malo više priče. Sve dok ode ne dođe do crvene linije, dobro je. Stana, nemoj da ješ govna, sad su svi dobili možda srčani udar od toga. Kako se ti drnjaš, znači drnjaš, znači čuje se do... Čuju oni vanzemaljci na Marsu čuju kako se ti drnjaš. Malo muzike. Neću muziku da puštam. Ma nemoj da sviraš, nego... Neću muziku puštati ovaj stream, pošto ne želim copyright da dobijem. Pošto ja se plašim da ne dobijem copyright, tj. Ja se plašim ovih sa novu copyright soundca da dobijem. Da puštam, pošto... Sumljivi su mi mnogo. Jao, šta me u posljednji red smetnulo. Op! Ajde, ajde! Verglaj! Jao, Fall Guys, padajući pederi, nini čudo zašto se ova igrica zove Fall Guys. Vidi, vidi pederi, guraju se! Viti! Doj mamu li vam jebem u pizdu? Family friendly, family friendly. Ja neću da... Pošto već se kanim 5 meseci da budem family friendly, a ne ide. Jao, eliminisao sam se, ovo eliminisao sam. Nikola Čovem, sreća da ređi nam, hvala, hvala. Veliki pozdrav za tebe. Koliko već streamujem? Ja mislim da streamujem... Kako 5 minuta? Ne, moj game. Kako 5 minuta streamam, je zjebava šta slana? A koliko misliš da streamuješ? Streamam već 20 minuta, haja, jesam glup. Vodi mi piše. Streamujem već skoro 20 minuta. Kako je to moguće? Moguće. Pa eto, tako ti je kad upališ stream, prođe ti 2 sata čas posla. Tako ja kad sam stream ovog Geta San Andreas, prošlo mi je čas posla tih 2 sata koliko sam istreamo. Mogao sam još. Ja možda to da se pusti na tome. A ne. Vidjet ću ovaj klok da stavim negde... Negde ću da stavim ovdje na...
Ne možeš, ako ja to budem stavljao, ti nećeš moći da igraš. Dobro. Da imam dva PC, ja stream PC, gaming PC, uradio bi to čas posla. Ali kako to misliš stream? Pa pazi, ovi streameri veliki imaju dva PC-a. Jedan PC im služi za gameovanje, pa to je igranje igrica. Pa za gaming, pazi fore. Bukvalno u mojoj sobi čuči kompjuter novi, skroz novi, i uopće se ne koristi. E, to njega bi koristio za streaming PC, ali treba da kupiš Elgato koji košta 1000 evra. Šta? Elgato treba da se kupi koji košta 1000 evra. A mi ne, ma to je bukvalno da možeš da povežeš dva kao PC-a, to jest... Da povežeš dva PC-a, ali da rade ko jedan. Fazu, ne da PC, na primjer, se pokazuje slika sa... Ne. Se pokazuje se sa slika tog sa gaming PC-a. A taj streaming PC obavlja tu sliku. Evo ti, pošto je vrat, telefon prazan, evo ti. Imaš 14. Yes. Pišite neka pitanja i neka govna, ja ću ovdje da veočim. Šta gledaš chat, vidiš ovdje chat ima. Zamisli kako bi si spala kada bi rekla ja sam na banani. Višnja, pomoranđa, višnja, pomoranđa, lubenica. Samo je banana. Banana, lubenica, pomoranđa. Šta hoće? Lubenica. A što su pala mobilne podatke, majke ti? To onako nije povrće. Znači, banana, višnja, lubenica. Znači, banana, višnja. Višnja? To je ovo. Ne? Kud svi tamo i mali milojica? Pa to ti laka igra. Tu ko padne, znači to je, tu je, on je retard. Ili je retard ili su ga gurnuli. Kako bi ja rekao, ko se gura, po se ruga. Ko se ruga, ko se gura. Ko se subscribe? Ovo su subscriberi još od pre, vidi. 4 mjeseca, 3 mjeseca, 2, 1, 1, 17, 17 dana, 5 dana. Viđaj majmuna, viđaj hodog, vrući pas. Pozdrav za sve kuje i Brankovce, veliki pozdrav za tebe! E jebi ga pala, samo da ti dam moderatora da možeš da banuješ narod koji promoviše sam sebe. Šta ima veze? Aj, daj. Svačka, hoću ja da pitam da vidite moj uspjeh. Prva, druga, treća. Da. Treća nije dobra. Evo, sad je Branko vred.
Jeste, sad je moj red, hvala. Ja, treba mi malo bolje osvjetljenje da se da mi bolje vidi, da me bolje vidite. Pa treba da zamenim. Zamenio si, ja bi zamenio. E, će ima šrafciger kod imena. Čeka, što ti ni... Što ne vidim ti šrafciger? Nemam pojma što se ne vidi šrafciger ovdje. Nemam pojma, nije do mene. Šta? Šta? Dva puta pozadi i onda ti screenshot sve na iPhone. Dobar. Flex. Samo flex. Ja volim taj flex, ja volim taj flex. Okej. Okay. Ja to ne pevam ovako, inače kad pomeneš mi flag, znači počnem da pevam nešto nepovezano skroz. Trebalo bi da vidim, na pojma i dalje ne vidim. Šta je? Nema, nema šta. Ne znam. YouTube zabagovo, valjda će ti dati. Što mi sad za Fall Guys zabagovao? Znaj se zabagovala. Nije live puko nije. Vidimo da nam ide normalno evo kako treba. Ona pomrzni se. Znači... Evo ga. Da, puko server. Nisi puko. Jebi ga ljudi, puko server. Čakaj, ovo mi je scena za streamovanje. Jedan mi je ovdje moja faca, a tri je streamovanje, a dva je za video. A ovdje na četvorku se mutujem, ali neću da se mutujem. Stana, ne zajebavaj mnogo. Ja hoću da imam ono kao tablu za streamovanje, znaš, pa menjaš scene, znaš to. Stream deck. Eto. To ti košta 300 evra. I onako... Valja i Numlock pad. Na Numlock. Bukvalno svi, bukvalno svaki streamer dok nema taj... taj kurac, taj stream deck, on koristi... On koristi taj džavo. On koristi... Ali ovako, ja mislim na ovo. 150 evra. Mislio sam da je skuplje. Ali pazi fore, to kod nas ne može da se nabavi. Pa oni su... Da, kupili su preko. Ako kažeš da, ako misliš na Guha, Guh je kupio dok je bio, mislim, u... Americi, ali nisam siguran. Pišite u chat, sve sa nama. Pisat će ljudi u chat samo kada dođu. Ne! Ne loptu ti poljubim! Za malo lopta da mu nazad i 20 koraka da me vrati još u... Još... Da me vrati još u doba moj... Jugoslavije. Ja. Da me vrne na moje peto koleno unazad. Kao što bi NoLifer rekao za ovim što su mu zjebavali internet, kaže jebe li vam pet kolena, tako i unaprijed, tako i unazad. NoLifer je bukvalno kraljina. Mi ćemo pravimo... Da napravimo ja i Branko serijal kako rekreiramo, kad Branko bude radio daily, da rekreiramo No Lifer Hasove. A? No Lifer Hasove? Uh-huh. Mm. Ne znam, to bi bilo u redu, to bi bilo lepo. Samo što ti ne voliš papriku, jaj.
Jebi ga. Da, i ljudi imate u opisu, valjda imate u opisu link mog Discorda, tako da ako želite uđite na moj Discord da kačite mimove. Za meme review. To jest, neće biti meme review, po, ja ću nešto izmisliti znači, moje. Znači, 200 ljudi ispod njih. 200 ljudi video story, a ti... Boli me kurac. A ti si dobio... Ide gas, uzi plavi platine. Ja sam šoper, ja sam šoper, vozim kola, ja... Dobro je! Ne, ne, to treba malo da te sačekati ljudi. Ja sam šoper, ja sam šoper, vozim kola, ja... Dobre, qualified bre, tako se to radi za lebe ba tebe! Tako ja se radi na ovaj stream! Ja, ovo je mojih 5 minuta. Ja sam šofer, vozim kola jaka. Svetlana, ne pravi mi koncert od live-a. Izvinite, dame i gospodo. Dame i gospodje. Dame i gospodo. Tako. 4 ljuda. Ide gas! Ne, bo volim te to ide da strije. Ide gas, četvoro ljudi na live-u. A što si stavio u retardinu sliku? Sviđa mi se. Šta fali mojoj slici? Je li ovo prvi šta? Stream sa kamerom? Jeste. Sa novom kamerom, generalno sa vikom. Ovdje piše, prvo piše da gleda dvoje, ovdje piše da gleda četvoro. Tu gledam četvoro i dvoje, ako ne gledam se svi. Pa uživaj ljudi u streamu. Jaj, bananu ti jebem, ja uvek ovdje popušim bananu. Jao, jabuke, mango, kukuzice, breskve, pičke, materije. Jao, pomorančo jebem ti se. Kiseonik, gde si kiseonik? O, veliki pozdrav za tebe kiseonik, šta se radi kod tebe? Ovo je najgore igra. Ova igra je toko RNG! Banana! Popušim ti bananu! Pišite malo ljudi šta radite, kako se osjećate ove zim dane? Počela jesen na nas. Počela jesen. Kako se osjećate? Čeka se, nečiji čiri je to rođendan, baš me zanima. Baš me zanima. Nečiji je rođendan na moj kanal. Pa možda kiseoniku. Gdje mu prošao rođena pre mjesec i po. Evo, ja se vidi? Klok. Vidite li ljudi klok? Vidi se valjda. Da piše 11:44. I 12 sekundi. 22. Jo, serveri laguju. Moje game. A, ja zaboravio da tvoj game. Ono sad igrao dva gamea, sad ja imam dva. Kako? Jesu dva. Ne sećam se, to ko bi proletalo brzo. Pa pogledaj 35 minuta streamuješ. Da. Ja bi da doniram Branku, ali nemam PayPal. Nema prebijene pare na PayPal. Nije, nemam PayPal, nego ovaj... Da vam ujasni, meni je bio PayPal, pa... Neće, vada da mi zabodu serveri na moj rođendan. Da mi se igrica se i... Sluši. Pa moramo da pređemo na jebeni for. Forte tebi streamoval, streamovo bi nešto drugo. Ne, izvinite, ne psujem ja. Ne psujem, to samo počujem. To samo malo pecne. Aj, ovo, brate, on iđe psujem. Jeboj. Kaže, ne... Onda Counter, vidiš Counter igro, ali igrao bi Counter, ali u Counter imam cooldown 24 sata. A, i onda nam je... Ping nam je, suka bljet. I ping, piće, ma nije problem do pinga i nemam s kim da igram. I imam cooldown na 24 sata, dobio sam, ističe mi nekde oko 1 sat. Ja ću da skinem to igricu. Suka bljet. My dear Russian friend. Jedino ako želite da igram neki deathmatch u Counter, ali... Fall Guys mi najzanimljiviji, Fall Guys... Sa Fall Guysom se dobijaju lajkovi, subscriberi i pregledi. Koja Zula jebote dan, to je uvreda za Counter. Zamisli izađe tvoj live u Recommended. Ja sam sam sebi jednom iskočio u Recommended. Balanciraj. Pade ti. O
Jebi ga, šta da se radi? Siso. Pa tako se zove igrica, Siso. Prapali youtuber, yes Brangelo, evo me Nekine, šta se radi? Gde si Nekine? Kućo stara. Gde si Nekine? Zoveš Nekine? Ja. Nekine, čija Dimitrije? Si so vesla. Nikola Tesla sisaš mi vesla. Doći će posle, ko? Dimitri. Doći će posle, okej. Oj, Branko će da upi jednu... jedan šesti razred. Jedi govna se tala. Nije bitno ko koliko ima godina, koje nacije, veroispovesti, bitno je da je dobar čovek. E, slušaj, znači, malo mi je palo da prođem, znači... Viso sesla. Gdje si Envo? Če dođem u rožanje. Envo se vrnuo. Če dođem u rožanje. Kad? Na tvoj način. Kad dođe, kad prođe korovona. Časovi gramatike i psihologije sa Branimirom. Ne! Bitno je da je Svetlana crkla, da ja igram. Pa čekaj. Ništa ostalo nije bitno, tako. Ja za 12 minuta. Sabotaža! Samalo da prođe! Stvarno, svi koji niste lajkovali video, to je stream, lajkujte ga. I hvala vam što ste u ovako velikom broju, vaš šestore na live streamu. Za 11 minuta i 15 sekundi. Tako je. Srećan rođendan. Nije sad rođena za jedan. XI Gamer, veliki pozdrav za tebe, lajkuj live stream, hvala što si došao na stream. Treća rođena, hvala. Sad će za... Sad će za 11 minuta. Učitava se nova godina. Za Branka, u život nova godina. Da. On sad ulazi u 16. godinu. 12 lajkova, no seri da 12 lajkova imam. I to je sve zbog mog storiša. Hvala što, hvala vam da... Ura, zvanje 6. 11, dobar. Dobar. I lajkujte još, lajkujte live stream, da uđemo u rekomende, da što više ljudi dođe, što više novih ljudi uđe na live stream, da dođe na live stream, da se subscribe-uju, eto. Bukvalno. Mnogo znači. Ljudi, mnogo ste bezobrazni, znači 30 ljudi vidi moj story, I samo dođe 11 da lajkuje. Des ban, evo Gojka. Jesi Gojo, šta se radi? Veliki pozdrav za tebe. Hello! I ja postojim. Ja postojim. Da, postoji. Evo i mene. Ja postojim. I ja sam tu. Hore. Ustro se ma. Rođendanski live stream. Jedan lagani live stream. 5 ljudi na stream, hvala za svih 5 ljudi koji su na streamu. Mnogo znači. Ja znam ove... Ja sam naučio donekle na ova govna da idem na ove valjkove. Ovi moje kurnuli, ne važi se ovo, ali znam da idem. Ako budeš prvi, dolazi EU na PayPal. Ništa od EU-a. Ništa od PayPal-a, nema link, tj. Ne radi mi PayPal. Mateja Mičić, veliki pozdrav za tebe, do jaja si, samo tako nastavi. Hvala puno na podršci, lajkuj live stream, ako već nisi, subscribe se na kanal. Ko je to? Ne znam. Odakle si, brale? Hvala puno na podršci, puno znači. To neki ne. Evo, može li i dola na PayPal zašto je bio zadnji?
I da, i očekujte 30. septembra isto live, gdje će biti rođendanski live mog kanala, 2 godine od kako je napravljen ovaj moj kanal. To jest imao sam ja, imao sam ja stari kanal još iz 2015. godine, koja je ona izbrisala. Još 8 minuta i 10 sekundi za Brankov rođendan. A nije lijepo, stvarno. I onda sabotiraju. Kog blokuje me. Jebem ti lopte i balsi muda i sve. Zovem se AK Games. Veliki pozdrav za tebe, AK Games. Lajkuj stream ako već nisu, subscribe se na kanal, veliki pozdrav tebe. Nemoj spamovati. Ne spama, ne spam, banuj ga. To jest ne banuj ga, nego na tuširanje ga stavi. Znači ne može tako i da radi. Nema spamanja u chat, pošto... Znači jedan lepi, lagani timeout za tebe. Budeš li nastavio, dobit ćeš još jedan timeout i budeš i opet nastavio, dobit ćeš blok, ban s kanala. Pa ovaj čovjek dobi 10 minuta cooldown, to je s ovo čudo tuširanje. Jebote, ja ni ne gledam u gameplay, ja već ja vinam. Nisi vinao, nego si... AK Games, veliki hvala na subscribe-u. Evo ga, dole je iskočio alert box, vidjeli ste. Jeste, i vidjeli ste fazon dobar alert box. Znači, ovaj... Možda smo... vidim ja ovdje sve. Ako nemo mislim ovo da spavaš, da. Sušilicu za veš. Ja sam svom teammateu uzimam rep, ja sam retardiran. Još 6 minuta, brade. To tebi da imaš da preživiš. Dobro, ove poruke između vas neću da čitam, vi komunicirate, ja volim kada moj chat komunicira jedan sa drugim, da vidim da ste složni. Da bude nešto pozitivno na ovom Balkanu, jok samo mržnja da bude mržnja na Balkanu, fazom koje nacionalnosti, koje vere, to je meni toliko glupo da to nije normalno, da se ljudi svađaju koje su nacije, koje su veroispovesti. Moj cimer sušio duk s fenom da bi išao na faks. Koji brat. Znači Vaj Čark je najveći Branko. Evo ako Vaj Čark bude ljubazan Branko. Branko sad pričaš kao. Branko sad pričaš kao Branko, da. Još 5 minuta. Jer pošto bukvalno mi je toliko glupo da se ljudi oko vere i oko nacije svađaju, da to nije normalno. Ja se svađam oko vrućeg bureka, jer je burek bureka sitnica. Fazon ljudi, bukvalno ljudi gledaju na drugi ljude koje, na primjer, Srbin, Hrvat, Crnogorac, Bosanac, bukvalno... Ljudi, burek je burek, a bukvalno svi, bukvalno svi smo isti i svi treba da se slažemo i eto. Pošto bukvalno bitno je da je čovjek jo koju veru ispoveda ili koje je nacionalnost. Nije, ja delim po tome da li je burek sa sirom sirnica ili burek sa sirom. Burek sa sirom i sirnica. Oj, ne znam nije što govorim, ovaj pita sa sirom i sirnica. Mislim, da li je fenomen ili radijator, ja nisam vidio. Fenom, ne fenomen. Samo na radal, jel? Opa, kvalifikovao se! Ako svinjac skoči 3 metra u vis i padne, meso će biti masnije kad se ispeče. Lajkuj stream ako se slažete sa mnom. Ne, probam sad moderatora da mu daš. Nemam pojma što ne mogu moderatora da mu dam
pokušat ću, posle streama ću, ili kad završi my game, ću pokušati i manualno da ti dam moderatora preko ovog studija. Blox Party sad igra. Za 3,5 minute mi rođendan, to jest. Neki kaže, svinja na dizalicu. Svinja ima ugrađenu. 7 ljudi gleda live, ima 13 lajkova, znači 13 ljudi su gleda. Rocketman nekim kaže. E, ukucao bi Rocketman već odavno, ali ne može. Jesu jam, to je mislim za pare. Ne, nije. Aj, zak mi je za zvezdice. A Heso jam je za pare. Toko dugo... Rako vam je čitr, pa Sancho Wolf, veliki pozdrav za tebe. Hvala na čestitke za rođendan. Evo, rođendan mi je za 3 minute. Za 2,5. To je za 2,5, da. Veliki pozdrav za tebe, like i stream i subscribe se na kanal ako već nisi. Veso bio, hvala puno. Hvala puno, brate moji. Like i stream ako već nisi. Ovako neko padne, znači... Inače, da mi se treba da bude Rocket League, bude free na Epic Games. Ja mislim da će to biti negde, to jest za moj rođendan, ali će biti tako negde oko 5. To jest negde danas. Ali, ovo je najgora stvar, se plaće. Zar nije 24. Ja imam već Rocket League na Steam. Kupio ga fazom pre godinu dana. Dve. A ovo ja volim nekako. Pa da. Ne. Jao, sunac ti poljubim, imao sam vinu šaci, ovo me zajebalo, ovi pederi. Kakva igrica, dobra je igrica Fall Guys, znači kida, znači naj... Moja omiljena. Znači dobra, njena omiljena igrica. Znači ljudi, još minut i po. Evo ga, 4 runde sam odigrao, sam 4 runde odigrao. Da, evo ga. Nemoj sada, nećemo još da igramo, sada ćemo da promenimo scenu i da čekamo moj rođendan. Stavi tajmer. Ma ne, jebe mi se za tajmer. Čekaj, ovako ću raditi. Stavi ono dole da se prikazuje i da onda ima i sekunda. Čekaj. Stavi display običan. Stavi display. Još jedan prat ću od 80, ne seri! To, subajte se ljudi, do 80 subova, fala puno. Stavi kao dole bude. 79 suba. Idemo Niš. Čekaj. Stavi display samo bude i onda on ide dole. Evo ga. Evo je moj, ovako mi je na drugom monitor poređeno, tako da ništa sam se krenuo. Evo ga. Klikni na vreme. Ode timer. Evo ga, za 30 sekundi. Znači... Imaš li više godine ili... Evo sad punim 15. godinu za... za 20 sekundi. On više godine ima nego jajku. Evo ga. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hvala svima što mi čestitate rođendan. Hvala Kisonik, hvala ti na čestitki. Envo, hvala na čestitki. Kuja Besna, to jest Milomir, hvala na čestitki. Dimitrije, hvala na čestitci. Mateja, hvala na čestitci. 80 suba, Branko. Po 80 suba, moj poklon za 15. rođendan. Dimitrije kaže, srećan ti rođendan, Vrano, jedna raz hvala da si mi živi i zdravi još 100 godina, da mi uspeš na ovom YouTube-u, da ostaneš taki lud i da cepamo igricak svako večer. By the way, tu sam ja već 15 minuta, ali sam čekao 0-0. Hvala ti, brate mili. Evo napolju vatromet. E, još samo fali da to doživim. To vatromet će biti napolju kad ja dođem do milion suba. Hvala. Kisonik, svaka čast na 16 godina. Je, bote 15 godina. 15 godinu.
15. godinu ima da pogasim. To jest 15 godina sam napisao, ali... AK Games, hvala ti puno na čestici. Ali ljudi, po starinski on je ušao u 16. Znači. 15 je klikovao sam. I nikakav problem, znači, greške se ne gađe. Evo sad sam ušao u 16. 15 sam napunio i eto... Sljedeće godine lična, pa da se opijamo. I od danas, svaki dan na mom kanalu će nešto biti. Ili video, ili stream. Obećavam. Sljedeće godine Branko može kod banki Fraseta na Bleju. Ajmo do 100 suba večeras. Ne vjerujem da ćemo dobiti 100 suba. Ovaj, da moji story vieweri nisu pičke, bilo bi to. Ne znam, ne vjerujem da ćemo da... Opa, delay. Delay ima na stream. To je uvek na YouTube, tako. Okači na story. Okači ti, to jest okači ti ono kao moj rođendan, to je to. E, sad ćeš da vidiš kako će. Ja ga. Evo, sad ću dodaj da promenim scenu. Evo ga. Svetlana najjača. Ništa. A će ovu 16. godinu ima da pogazim. Evo, nekim kaže Branko da današnje gradi daily do istog dana sljedeće godine. E, nek ti je sa srećom. Hvala puno na sreći. Nadam se da ću izdržati toliko. Mislim, ja volim ovo da radim, tako da neće mi biti problem to da radim. To je da radim daily fazon cijelu godinu, jer pošto imao sam uvek, bukvalno želim, to mi je bukvalno želja od moje 9. godine da radim ovo na YouTube, a već sad imam 15 godina, tako da mislim, 7 godina sam na YouTube-u, ali 6 godina već imam želju u sebi da budem YouTuber, ili tako to, da nekome ulepšavam dan, da nekome, na primjer, ako bude, fazon, trudit ću se da radim neke humanitarne streamove, a fazon, to ne bi baš sad kao što sam mali YouTuber, to bi malo više, malo u budućnost, na primjer, kad bude imao 50.000, 100.000 subscribera, pošto će imati veći community, da se što pre skupi određena suma za tu osobu kojoj je neophodan novac. Kuja Besna kaže da ajde svaki dan daily godinu dana challenge. To sam sebi zacrto i to ima da uradim. A ovaj, ako jedan dan preskočeno se sljedeći dan... Dao Bog da ti se to ostvari. Hvala puno i tebi da se ostvari sve tvoje želje što imaš i ti u planu u svom životu. Jest da ti nije rođendan, ali ja znaš da ja to bukvalno svake sekunde svog života mislim o tebi. Nije ovo pederisanje, no game, no homo. Ajmo prvo do 1000, pa onda da vidimo. Da vidimo. Ne, prvo da se upali monetizacija. Koliko će ti trebati? Jebeš monetizaciju, mislim, monetizacija bi... Pa nije, nego zaradiš da doniraš. Da, bukvalno do 100.000, ja planiram do mog rođendana da dođe možda nekih do 20-30.000 ako budem svaki dan streamovo. Ali možda, ali do 2022. možda 50 ili 100.000. A ti baš hoćeš to da uspeš? Da. Ima Branko para. Ima Branko para, ljudi. Šta imam para, švorca, nemam ni dinara u džepu. Alo, ajde se kladimo da u sljedećih mjesec dana stižeš do 1000 suba. Vidjet ćemo. Ima Mercedes, ali nema vozačku. Ima Mercedes CLS, ali nema vozačku. Evo ti nema Mercedes, ali ajde. Dimitrije, hvala ti što mi reklamiraš Instagram, propali YouTuber, okej, na Discord me neko zove. Čekaj, jebam ti. Evo, sad ćemo specijalno Branku da se peva pesmica. Ne, ja pevam, ne, ja pevam, ja sam ovdje muzičar, znači. Muzičar. Srećan rođendan, još dugo da slaviš, želi ti Serbijani, žele ti drugari. Veliku tortu na tri sprata da praviš, kada je završiš, odmah da nam javiš. Čekaj. Svira muzika, njišemo bokove, pijemo tortu, jedemo sokove, nije nam ladno i baš dobro. Čekaj, a će li su palite ovaj Discord, jebem im sve? Oč.
Evo ga, evo na Discordu sam. Ovaj streamer mod si mi se upalio. Čekaj. Ko mi je rekao da mi, da... Ođe. A, Fredo. Fredo? Gdje ste ljudovi? Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našem Branku rođen dan, rođen dan, rođen dan. Žive o, žive o. I sreća nam bio. Žive o, žive o. I sreća nam bio. Srećan rođen dan, brate. Hvala puno, brate moj. Veliki pozdrav za tebe. Pobjeno na pozdrav, aha. Ajde. Evo, odo ja, mislim, streamat ću ja još malo ovdje pa ću onako, mislim bit ću ovdje na Discordu, boli me dupe. Gospodine Branko, srećan rođendan. Hvala lijepo! Hvala kamo, divan dan, divan dan, divan dan! Aj, pa Vladimire, sretno ti rođena, da si bi živio zdravio što godina. Pogimo da Bog da! Evo tako. Hvala puno, brate moj. Evo ga. Sretno, nemoješ ti glup! Alo bre, stani, stani! Fredo, jel ti to ne čituješ, jel tako? Hoćete li da igrate? Ne. Ne. Igrali smo ovdje, nijam malo pre. Okej, okay. Instagrama. Preko... Koja vesa kaže, ja za 5 dana otvaram 2 nova kanala, jedan gdje će biti gameplay ponekad i pokloni, a drugi kompilacije sa downhill stanovima. Šta mi to traži? O, Jesse, Envo, šta se radi? Pa ja, mislim, bez Kambera svadba ne biva. tu sam, ne brini. Evo ga, ja ću još malo da igram. Ja ću još malo da igram Fall Guys, fazon igrat ću Fall Guys do pola jedan i gasim stream. Jer pošto ja mi znaju dosta za to. Stani, jesmo na stream? Jeste. Kako se zoveš na jete? Branko Rešmović. Isto ovako ko na Discordu. Nis. Bredo, ti mi na streamu... Brankova radionica. Bredo, ti u Kanteru sam ne čituješ sad u gejmu, ne čituješ. Branko su to, brat. Nikad u životu. Evo, što si ti tako rostova, brate, ovdje čovjek legi. Kako se zoveš na YouTube, jebem li ti nebo? Branko Rešmović, rekao sam ti već. Rešmović. UMM. Envo, ti si glup. Moram da slova da ti govorim. Pa je rano jedno raspalo, haj sad dođi. Sam nisi brat odgledavao u stream, brate, imam bi više gledao. Tako, meni za moju prvu ljubav, prvu devojku. Imena i boja. Nisam tvoja, ja. A da napravimo od novog grupu, ja ovo ne mogu. Edim, boja, evo će ti ta moderator da budeš plav. Napravi buraz. Dobit će copyright, da bi mi jedni. Dimitrije, dobit će copyright. Nek dobijem, ovo, će uđem u Imperiji Network pa će da me štiti. Ali u selu svom. Fredo, hvala na subscribe-u! Branko radi giveaway. Šta ćeš da me kartiš za rodin, Anto? Ma kaki giveaway, već crni. A ne, može brat. Kisoni kaže, aj moram da idem pa se čujemo. Srećan rođen opet, da ti se sve želje ostvari i da budeš živ i zdrav. Čujemo se sutra ujutru. Čujemo se, brate moji. A nek lajkuje ovo ko može, to sam ja streamo bio sa Brangom, ali sam gasio live. Cura pitala momka šta ćeš da mi kupiš za Božić, a on rekao njoj pa nije tvoj rođendan, Isusov. To je bio vic. Nek lajkuje ovo što sam poslao ko može. Yes, nemoj fake poklone te kriptovalute da mi šalje Svetlana. Dorite. Yes.
Vam kad sad donirao ljubičastu. Ja, Dimitrije, prvi sam ti namestio bitrate. Ma ne treba nikakve znači? Pare, ništa se ne sekiraj. Pa zatrepi set kada bi bilo. Pa je... Pa namesti to. Nema se para, nema se novaca. Branimire, kako se to mi nazove? Bitrate. Kako ga namestim bitrate u streamu? Odeš na... Sad ću da ti izlomim kompjuter. Odeš na jednu fazon speed test i fazon, ako ti je na primjer 3 MB po sekundi internet, ti staviš 1500 bitrate. Upala koliko ti je download. A stani da upalim stream laptop, pa ćemo onda... Ajde sad, ko može nek uđe nek lajkuje, to sam poslao, nije obavez, znam ko može. Šta kavaj ovdje Fall Guys? A, da znaš što mi vuče procesor i sve. Discord mi upaljen mi Google... To je... U Google mi upaljen i OBS. Miki, hakuj ovu, Miki. Aha, kam i ja ne brinu. A ti ne hakuješ, Fredo. Mi mater, ja ugasio, nisam sam morao reagujem. Alo, bre, pedrašu, vraćaj to jaje tamo. Gde idem? Branimira, mnogo da dođe... A ne, ti si u game. Hello, team, fucking okay. Šta mi pak? Okay. Ljudi, grabite mi. Obane! Ajmo, Eki, od tebe mi najviše like znači, odmah kaj like, aj please. But I need to like, man, okay, no. A serveri se bavaju ovdje mnogo. Ako je ovo hacker, Fredo? A vidim. Iznesi to u nice ball. Jebem ti sve. Kaj nisam promenio skin. Ovo je maj. Skin, šta skin? Moram naći sa skin changerom. Mi smo malo prvopili s jednim teškim hakerom u game. Kupi džamu ti mam je boga. Pogledajte sliku koju sam poslao, je. Vidite vi koji smaker tu. Gde si poslao na Discord? A, brate, šta radim? Edo, pogledajte sam poslao. Ja zaboravim. Ovu sliku na stream neću pokazati, hvala. Guraj. Nemoj, brate, mami! Neću da te pa... Neću... Nemoj poveći narod sa streama... Branko, gasi stream, gasi monitor, gasi... Neću da te blamiram pre troj i po ljudi! Evo, ja rekao da tebe poznajem i dobio sam korpu. Pa ti kažem. Ja mi se dobio... Ako hoćeš korpu da dobiješ? Ja rekao, preko tebe ću dobijem popularnost. Kakvi jemo ljudi? Jebo, 93 u 4 hit. Alo, pizam bre! Eno, ajde ovaj, ja još ja glasovnu poruku da ti pošaljem na... Kako se zove, da mi imitiram Draxa, da ti pošaljem glasovnu poruku na kako se zove. Pošaljem Messenger. Sada kada banam ove ovdje. Kako, gdje da ti pošaljem? Na Messenger. Pa nemam ti na Messenger. Na Facebook, pa dodaj me Envo. Dobro sad. Šta ti problem? Sačekaj! Miki, mutaj se pri... Miki, hvala za subscribe! Zeri. A bil se meni neko subovo, slučajno? Nikad bi bilo. Ja, pogrešna vrata sam se zakucao. U, ko je lajkovo sve ovo? 4 lajka vidim. Streama to? Ja ću lajkati kad završim stream, pošto... Lajkovo si ti si tad sa mnom pričao kad sam ja taj stream palio. Pa taj stream, a tu še... Edo, majmu ne si ti lajkovo, tebe mi najviše znači, znaš. Sada lajkaj... Lajkovo sam dobro, nemoj mi nisam. Super. I od tebe mi znači svega mi. Evo, ja ne mogu izgledati kao onaj akaunt neki, samo na tom akauntu ima meni, samo da upošljamo tu glasbu. A da znam še ti. E dajmo, sad ću ti poslati ono kad gledamo mali putir. Imena i boja. Evo, fikova sam se dobre. Odgajte probao. Evo, Gognjen se javio, ovaj, poslao mi like. Evo, evo, sub si dobio i sa mog novog, kako se zove, kanala. Fredo, aj reci, Fredo, aj reci, čuti, čuti, čuti! I živo i bravo. Gde je ovde kad ga je ovaj bugio? Brate, mene ovaj nije sve bugio, jaraj. Gdje te si ti normalan?
Zanima me koliko ću pregleda imati na stream kad završim. Milijardu. Fuck your mom, okay? In the pussy, yes. Evo ti, Envald, moraš gledat sigurno jedno 2 minuta. Da bi ispratio cijelu situaciju. Od sad, od kada si mi obilježio, jel? Da, jet. Aj. Kako ti kažeš, šefe. Fuck your mom, okay? Fuck your mom, okay? On je ne daj akaunt od neki na Facebooku da pošalje meni glasom dok ako ti nam te... U tome, bro! Ljudi. F1. F1! Fuck you, okay? Bitches! Fuck you, okay? Doj, prestani! Fuck your family, okay? I fuck your sister in the pussy in the ass, okay? Steva, des Branko, pozdrav za tebe, Stevo! Evo me, evo me, šta se radi kod tebe, veliki pozdrav za tebe, lajkuj stream ako već nisi. Jao, pao sam ih! Fuck you. Preto, ja ću te mutat svega mi. Fuck you. I ovo haker, bože. Ovo će budem full golub. Full piece of golub. Piece of shit. Kaže, Envo kaže zašto se Fredo ponaša toksično na ovu grupu da napravimo. Fredo, da si čuo, ponašaj se toksično. Pak imao, okej. Mega toksik. A, ostani. Juu, bože, šta da izlomim. Branimire, dođi vamo, Branimire. Ajde mi treba iz kala, haj boga, pravi novu grupu. A brate, Enver mi je rekao. Ma makni mi se bre iz kala, bre, ometat mu radu, bre. Ajde, Dimitri, invajte me u grupu jedan. Djesto šmakari! Jesi, Čeka da minimizujem Discord da vidim imamo dešavanje u chat. Branimire, jesi u gameu Fall Guysa da mi ovo na... Jesam. Da ti šeram ekra. Aha, dobro. Da završiš nemo... Šeraj meni, šeraj. Jel znaš ti kako sto ognjeno radi? Da. Stani. Op! Jao. Jao, balansirajte bre, pederi. Ognjena, zašto bi se nije San Andreas streamao? Ja upalio San Andreas, onako bio crne kras. Pa boji ga u belo, e. Šta kaš ognjene? Idi u opcije dole, evo, skroz. Ovo. Yes. Op! Dalje. Aaaa, brate, ovo je previše promenjeno. Probaj ići stream. Doga, i dalje. Ajde, leti moj bagre me beli! Dalje. To, batio sam ovdje checkpoint. Ovo? Mislim da da. Nije. Ne, to. Branimire. Oj. Branimire. Molim. Je se bitrate stavlja tamo gdje je rezolucija i to? Da. Čekaj, ovdje ne gdje sad idem. Ako hoćete mogu da vam snimim tutorial na moj kanal za streamovanje. Ma jok, nego ako možda uđeš na delim ekranu, ako možda pogledaš to. Evo ući ću, evo sad ću ući, mogu sad uđem. Aj. Je li ovo to? Stream left, Branko, sam da znaš. Čekaj, idi advance.
Ček, ja znam preko OBS-a, preko ovog Streamlabs OBS-a sam glup ko kurac, ne znam ništa kod toga. To je, to je, to je, to je što pasta. Tu je delay. To mora da bude. Samo li istajte da mu... A gdje je delay ovdje? Ne, pojma. Ovo je delay? Da, 20 sekundi. Šta, ovo još uvijek nisu ovi prošli pederi? Ja prošao već pre po sata. 5 sekundi, dosta delay. Gdje je, on je neko? Dole. Yeah. A ovo je posljednje. A možda ovdje ne gledaj. Ovdje da je FPS, ne. Ovdje. Ne, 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 nije FPS, možda staviš FPS na 60. Čekaj, imam ideju neku ovdje što mogu da ubacim na stream. Ne, nemam pojma da bi trebalo. Čekaj. Bro, što još, ranije je bila samo jedna stranica, brate. Streamlabs je postao teško sranje, ranije je bilo baš lako. Dembo. Gleda neki video što sam mu poslao. Vidite vi ovo šmekersku facu, vidite vi ovo, gledajte to. Gledajte to. Da mraz. Da mraz. Jel on je ne možda to zato što sam stavio u 60 fps, jel to je to možda? Mm. Bitrate je breo hiljadama. Mm-hmm. A možda da prolistam svaki ovaj. Jel ti branim jer to je to? Pa ne zna, jel ti rekao da ne znam? Ja samo znam običan OBS, Streamlabs OBS ne znam. A koja je razlika? Ne znam. Ima malo, ima malo. Evo, jesi odgledao? Pokaži mu kako na Streamlabsa da postavi biti. Evo, aj gledaj šest. Edo kaže, op, what the fuck. Ja, evo, gledaj šir, Evo. Ajde. Kako da stavim, kako to Branimir zove? Bitrate. Bitrate. Bitrate mi treba da bude. Output. Sada vaj, žutač. Output. Gde ti to majmune? Drugo. Aha, treće. Denvo. Ja ću vodi izgubim, ja ću vodi sad gubim. I šta sad? Pa staviš koliko želiš. Koliko od njene? Koliko bi trejtovao od njene? Koliko ti upload? Ma ne znam, nije on. Dva... Odi na speed test, Dimitri! 1.7, 1.7. Ako ti 1.7 stavi onda upload... To je bitrate 850. Onda će bude još manji nego što je bio. Pa bi ga tako, ako ti je upload 2, ti stavi bitrate 1000. Idi na speed test, idi na speed test. Idi na speed test. Da. Ja sam se gubio, piše propalo. Kući za cik, ovo... A delim ekran i upaljen mi OBS, rad će biti jako loš internet ovdje sad. Nije to do interneta. To je inače, to. To bi nije ošto. Ono upload, pa se to mi treba. Dobro. Ne boj. Šta mi da vidim? O je, je. Majku mu istestirali. Ano ga. Mora da se prospeš poslovići na drugu. Download je, a sad je upload koji? Sad će, pa to ti je tek, to tek sad kreće da se testira. Znam to. Viš, ovo je ljubičas. Pa evo vidi, vidi ovdje njene. Nije to, nije to. Izbacit sad konačno. 1.08, Branimire. 1.08. Znači stavim 500 bitri. I onda će mi stream izgledati lošije nego što je izgledao. Yes. Viš. A tako je preporučljivo, meni je 3 MB po sekundi upload pa sam stavio 1500 bitrate. U mene je bilo 2500 jebote led. Stavio zato više, mi, ali ide. Zato mi je možda čak i loš kvalitet, zašto mi je bio na 2500. Pa normalno konju. Normalno konju. Evo sad ovo lepše izgleda.
radi smut. Fazano je pri, ono, ono kad smo ti i ja bili na, kad si ti streamovao, bukvalno ti je, dešavalo se par puta da prekine stream. Da, znam, znam. Baš, baš zato, zbog toga što si stavio preveliki bitrate. Da. I ono, ali znam neko zašto, tipa, uđem u, kako se zove, uđem u San Andreas i onako cijel ekran mi se streama. Ja znam neko zašto. Pa trebaš game capture da staviš na San Andreas. Šta je to, brat? Ja, ovaj ne znaš, šta je game capture? Pa nema mi iskustva s tim. Pa ovdje treba, ovdje, znači ja treba da napraviš, ovdje trebaš na Streamlabs ili na OBS-u da napraviš scenu. I da napraviš kao stvari za scenu, na primjer gameplay, facecam, to je facecam. U pesmi je uspjelo ući, ali u San Andreas nije, na primjer. Ne znam do čega je to. Stavi desktop capture, zato što San Andreas ima novu rezoluciju. Mhm, šta mi je da stavim? Mislim display capture ili desktop capture, ne znam šta treba staviti na San Andreas. Display capture, ja sam pokušao, San Andreas kad sam streamovao, ja sam pokušao na gameplay capture, ali nije telo. To je na game capture. Pa znači sam, stream capture. Display capture treba da staviš. Kakvo gubljanje. Ti hoćeš sada kog iskrimaš, jel? Pa ne, ne, baš sad nego, no, sutra. Uđem iz Ibimane. Koliko već streamam, sati 16, evo će da ostrim još 10 minuta i gasim stream. Ništa se ne sikirajte ljudi, sutra ide video ili stream. Kad si još rekao da ćeš 365 dana da kačiš klipove? Ja pa to je jedno rekao jedno... Jesi brate rekao? Jesam. Ja sam rekao da neću da kačim pa okačim. Eno ovo, šta kažeš na video koji sam ti poslao? Da ste šmekeri! A ovo ognjene, ovaj lik s koji smo sad igrali, onaj što je fake voda i global. Fake voda global. Nije fake, nego ima onu skriptu i piše mu. Kako sam pao na glup način. Olje, ne šaljem ti kako lik izgleda. Op. NE! Joj, balansirajte, pederi jedni. Zato se ova igrica zove Fall Guys. Što se hvataju? Hvataju se, pederi. Budem li eliminisan ovaj game? Ja ne znam. Kako mi pregleda danas, osim, bez Fall Guys? Ne znam. Nemo viš. Ja čekam na ovaj stream minimum 50 pregleda. Evo ga, kvalifikovao sam se. Ođi, ne pogledaj slik. A? U DM pogledaj. Koji je? Pa DM, brate. Na Instagram? Da. Evo ga. Envo! Hmm? Aj, jel znaš da snimaš ekran na telefonu? Šta da radim? Da snimaš ekran na telefonu. Ali imaš aplikaciju pa razumeš. Jeste, jel znaš? Hmm? Da ti pošaljem glasovnu poruku na telefon i da to pošalješ Dregzu. Neće mi nešto... Pošalje mi na Facebook, baby! Neće mi nešto Facebook! Ja! Ođe, daj mi e-mail od onog akaunta neki. Ja kucam e-mail neće, nego mora mail baš. U stvari ne mora, evo tu sam, ne mora ništa, ništa. To moja da nađem. Gdje ova vrana? Gdje sad ovdje kucam ja?
da ja sad srčujem ovu branu, evo. Kile! I kako ja sad tebi ovdje šaljem glasom na poruku? Imam samo... Evo sad ću ti screenshotujem šta imam. Evo ti. Pospio sam. Pa ne, moram s telefona. E pa nabijem tebe i telefon. Čokretjen. Dobro, sad ću ja to na brzinu da instaliram. Pošalj mu taj deo da te taj lik bugio. Da ga je taj lik bugio. I pošalj, evo, jedno je moj prijatelj, jedini pravi, je snimao kako te imitira. Ja, ova igra mrzi mi je najviše, ovaj Slime Clamp. To znači uvek umrem. I šta me bacakalo? Či mi stigne ova sluz? Če te izludi? Ali ovaj Superman neki ispred mene. Supermane! Ne! Ne! Ne, on tamo sam! On tamo sam! On tamo sam, neee! Je, dijaja vrano jedna raspala. Ne, on tamo sam! Neee! Evo ga, Envo. Pošaljite poruku, ovom smradu, Envo. Što divna igrica. Ovdje imam Envera fotku, imam da ti slikam, ali nemam nigde glasovnu da ti pošaljem. Bona mi sad ovdje sam nared pospremiti što mi je Svetlana napravila. Eno, postati se na telefona. Ne, pozivljam je sada mi očisti ovaj nered što napravila, fala. Evo, šaljem ti s telefona sliku. Čekaj, majko. Ja malo da uzme ove naočare da metnem na glavu. Čuješ, Eno? Sad sam opasan. Da. Poslao sam ti sliku s telefona kako mi izgleda i šta sad tu da radim? Tu nemam nigde... Imaš ti mene u friendove, brate, lups. Imam. Piše, pošaljite poruku. Ja, treći red, dobre, pa nije... Ovaj zadnji red. To je posljednji. Eno, ja ću onda da snimam mrak i da imitiram Drexa, pa ti to pošalji. Čuješ, Eno? Ja ću da snimam mrak i kako imitiram Drexa i ti sam to mu pošalji. Pa dobro, snima se mjesto, zašto se gurate vi ovdje? O, ništa to. Ništa, morat ćeš ga jednom ubaciti u hal, da mu kažem da je sve u pravu, kad kaže da ti prvi ne helpaš, uvijek se žališ kad ti neko ne helpa, i da mu kažem da to da je u pravu i da ga izimitiram. Mene je ovaj lik sv bugio, jaran. Kako? Pops ever gone. Hoće li neko da mi objasni šta je poenta igrice Among Us? To ti je fazon kao... Kao Murder Mystery, kao nešto slično kao Minecraft što je bilo. Ta igra je teško smeći.
onako ubistvo. Fazon, imaš ove ovdje što su nevini? U kojem smislu nevini? Nevini u smislu ništa radi. Nedužni. A imaš i ili jedan ili dva impostora, to jest ubijice. E, njima je cilj da pobiju sve te što su nedužni. A vi nedužni imaju questove po mapi da rade. I ovaj ubica im sabotirava, znači to je sve u tu stanicu gdje se nalaze. To su svemirsku stanicu i eto. I to radi i ako vode i fazon kada neko nađe mrtvo telo, sazove sastanak. I taj sastanak kad se sazove, bukvalno se sve strane se saslušaju. I ko je onako najsumnjiviji, možeš da reportaš, to jest da votaš za njega da se izbaci. Ako budeš taj impostor, to jest ubica, on je, pobedili ste vi, a on je izgubio. Vada sam dobro objasnio. E ništa. Evo sad ću. Sad ću ljudi doći, mislim doći ću za minutu, odo samo da odjavim live. Pa se, mislim bit ću ovdje samo da se difujem. E, ljudovi. Hvala vam na divnim čestitkama, željama u ovom ode na live streamu. Bilo mi je lepo da streamam ovih sat i po. Sa vama mi je se družiti i hvala vam na 15 lajkova i na koliko god je bilo pregleda, ne znam, to ću vidjeti posle. Okačit ću na story na Instagramu, trebalo bi. I to je to što se tiče ovog live streama. Vidimo se u sljedećem. Ćao. I dalje važi ono daily. Ćao.